Yes! Pozdrav ekipu, dobrodošli pak od Trentana, ja sam Miloš Stojanović, gledate kanal Gym Hell. Dobrodošli u novi video, upravo spremam svoj omiljeni pre-workout, a da nije, odnosno pre-workout meal, a da nije standardni doručak, pošto treniram posle doručka. Ovo je neka vrsta užine za pretrening, u pitanju je pšenični griz sa dodatkom, proteinskim dodatkom, odnosno whey proteinom. Ovo je Impact Whey My Protein bez ukusa, full stvar, a ovdje imam Biotekov Buzz zapakovan u SciTech ovaj pakovanju, koji ima jako dobro aromu i koristim ga jako štedljivo, tako da ovo je ovaj veći, on će biti u većoj količini, ali samo za ukus. I naravno glavni deo je ovaj ugljeni hidrat, jer tako ovdje imam 50 g griza, toliko mi je dovoljno za pretrening da se dopunim, s obzirom da sam imao jak doručak. I dodat ću vrlo malo masnoće, odnosno kikiriki putera ili nešto malo zgodnije, samo da vidim da li mi je pri ruci, da li ga nismo potrošili, nismo. Kokosovo ulje, vrhunska kombinacija, vrhunska stvar, svega jedna kaščica je dovoljna da malo uspori ovo varenje ovog brzog ugljenog hidrata, znači griz, odnosno pšenica generalno sadrži malo prostog ugljenog hidrata, to već znate, nebitno, a poslije toga kruvamo leđa. Bulking style, naravno heavy, da vas podstakne na jak trening, na jači, još jači trening, pošto verujem da su već jaki treningi. To je to, ajde vidimo kako ja zapravo pravim ovu užinu za pretrening. Sneška je odradila već 90% stvari, to je samo, a to je ukuvala je griz, a ja ovdje dodajem samo svoje ove moje dodatke, znači puna merica ovog My Protein bezukusnog whey koncentrata i vrlo malo ovog whey proteina koji je već pri dnu, trećina merice samo i to je to što se tiče proteinskog dela. Ostaje samo da se stavi malo kokosovog ulja koje se malo zgrudvalo, ali nije to strašno. S obzirom da je ovo dosta vruće, razgrijat će se vrlo lagano. Malo ručnog rada za kraj. Zagrijavanje pre trening već može da počne. Odlična warm up vežba za vaš zglob podlaktice. Kad trebate da hvatate nešto teže, jako je poželjno biti zagrejan adekvatno i istetoviran. Evo, ovo je ljubičan ručni rad. Podlaktica kao upečatljiv deo je jako zgodan za tetoviranje. To je to, vreme za klopu, pa trening. Vidimo se u teretani. Mislim da sam malo preterao. Evo ekipa, ulazimo u detaljnu analizu očini voiceover. Da vidimo šta sam ja to odradio, pa me tako jako i na dodir bole trapezi. Zašto sam baš dao toliki akcenat na trapeze? Detaljna analiza, kao što sam već rekao, zašto, kad, da li vama treba takav tip treninga, da li je to bodybuilding stil treninga, sve u svemu da ne bismo dalje dužili, uživajte u slatku videa i čujemo se u očinom voiceoveru. Krećemo! Očajan voiceover, mic check 1-2, ovo nismo odavno radili, ovo će biti zaista očajno. Kako god, idemo, take 1. Pozdrav ekipa, evo nas u teretani, lagano zagrevanje, jer ovaj trening je bio nešto drugačiji. Ovo me odvalilo tako gadno da zaista u momentu snimanja ovog voiceovera imam takve bolove u predelu vrata, skroz gore do lobanje, dobro pa me glava ne boli, duž cele kičme, skroz dole do lumbalnog dela leđa. Šta sam ja to uradio? Evo vidite upravo sad slaganje tegova odaje. Kao što vidite, prva vežba se zove rack pull. Rack pull. Znači ovo je veoma
visoka platforma, znači bukvalno samo lockout mrtvog dizanja, znači vidite da vežba pozicija na mrtvo dizanje, ali se radi samo parcijalno, odnosno imitira se završni deo mrtvog dizanja. Zašto? Jel ovo mene gradi bolje nego što me gradi mrtvo dizanje ili neke druge vežbe za leđa koje su vam možda poznati, kao što su zgibovi, veslanje u pretklonu i tako te neke poznatije compound vežbe za izgradnju masivnih leđa? Odgovor je možda da, možda i ne. Prošle godine sam radio ovakvu varijantu čisto da bih vratio čvrstinu leđa zbog bolje egzekucije čučnja. Ove godine potpuno isti razlog. Zbog toga što sam ovih nekoliko nedelja dok sam bio na odmoru na putovanju, nisam stigao da odradim ni jedan trening leđa. Kad sam se vratio, prvi trening za noge koji sam odradio bio je katastrofalan zbog toga što sam izgubio čvrstinu trapeza. Shvatio sam što moram da uradim, odnosno da ponovim tu strategiju od prošle godine, da se vratim na taj malo jači trening gde se baš trapezi angažuju, i jedna ovakva vežba je upravo full stvar za trapeze u ovakvom stilu touch and go. Evo vidite, ovo je prva radna serija, ovdje ima 180 kg i ovdje sam odradio 20 ponavljanja. Zašto baš 20 na vežbi koja je baš za snagu? Upravo zbog toga što je vrlo, vrlo kratak range of motion, odnosno vreme pod tenzijom između ponavljanja, od ponavljanja do ponavljanja je jako kratko, i da bi se nakupilo dovoljno vremena pod tenzijom, serija jeli mora da bude malo duža, potpuno logično. Zbog toga sam ja bukvalno prvi put u životu ovako u touch and go stilu radio ovu vežbu i išao na baš taj neki veći broj ponavljanja i odvalio trapeze. Posle druge, verujem, zagrevajuće serije već sam osetio bolje struje krvi kroz cela leđa, od lumbalnog do završnog gornjeg dela leđa, znači bukvalno sav taj sklop koji se zove gustina leđa, odnosno mišići koji čine gustinu leđa su bili veoma, veoma dobro aktivirani i predzamoreni, a ovo je top serija 240, ovdje je već istisak kroz, kao što vidite upravo sad, kroz ove gurtne bio najslabija karika, pa sam morao da pravim pauze kako bih ponovo došao do adekvatnog hvata, znači grip je bio najslabija karika i zato sam odradio samo, ja verujem, 12 ponavljanja, što je sa ovom kilažom nešto što nisam nikad dosad. Vrlo kratko ponavljanje, vrlo kratak range of motion, nije tipičan stil bodybuilderski apsolutno. Da bi bilo to za bodybuilding, moralo bi da se ta platforma podigne još malo, znači odnosno platforma na kojoj stojim, da bi se produžilo vreme pod tenzijom i razdoblje ponavljanja. Kako god, nisam hteo za ovu nedelju da komplikujem, nego sam išao iz malo veće tačke, ali ću za sljedeću nedelju spustiti šipku na stepen niže i probati da održim isti broj ponavljanja sa istim težinama. Biće izazovno, ali je ipak, ako naravno budem odmorio od ovog treninga kako treba, nadam se da hoću, bit će vrlo, vrlo efikasno i ultimativni cilj, znači postizanje te čvrstine leđa će biti odličan. Kao što vidite, prešli smo na zgibove i dalje nizak broj ponavljanja sa opterećenjem, znači ja i sam sebi dovoljno težak za zgibove, sa ovako 15 kila preko, ima ovdje preko 100 kg žive mase. Tako da ovo radim iz jednog prostog razloga, to je da bi za vreme treninga izazvao malu dekompresiju kičme. Znači sa zgibovima imate mali efekt dekompresije, jer zaista dugo vremena radim sa velikim težinama te osnovne vežbe, pre svega čučanj, pa eto dobro dođe i jedna takva vežba da se usput i izvuče mala dekompresija, a u isto vreme brutalan razbog toga što je veoma, veoma intenzivno jer ima dodate kilaže. Prelazimo dalje, kao što vidite, odradio sam i klasično sleganje ramenima, brutalna stvar za trapeze, s obzirom da sam već treća nedelja na režimu sa akcentom na trapeze, ojačale su drastično i počeo sam da radim radne serije u dvocifrenom broju ponavljanja sa 160, 70 i 180 kg. Zaista nešto što je full brutalno i trapezi su mi urnisani. Prelazimo dalje, vraćamo se na bodybuilding stil. Znači, idemo sad na središnji deo grudi, središnji deo leđa. Znači, opet kažem, mišići gustine, presudni za dobru stabilnost, a i realno za
kompletan izgled vaših leđa. Znači ne možete forsirati samo latove, znači i ti mišići koji su uz kičmu moraju biti adekvatno stimulisani da bi imali kompletan dobar izgled i naravno zdrava i jaka leđa. Zadnja vežba za ovaj trening je povlačenje na donjem koturu, također akcentuje donji unutrašnji deo leđa. Zaista brutalan trening, kako god ako niste u poziciji da morate da vraćate čvrstinu leđa zbog recimo odmora ili ne daj bože povrede, ne treniranja generalno, ne preporučujem da se preterano često radi ovaj tip treninga, jer verujem da i sa drugačijom varijantom, tj. Klasičnim varijantom gde se ponavljanje broje 10, 12, 15, znači standardna hipertrofna šema za broj ponavljanja, može biti super i sigurnija od povreda, jer čim se igrate sa velikim težinama, rizik od povrede je veći. I to je to, ekipo, trening je gotov. Trening je gotov, ekipo. Evo, vidjeli ste od čega sam ja odvalio svoje trapeze. Već sam naglasio da je trening imao za cilj da mi da onu staru čvrstinu u gornjem delu leđa kako bih imao bolji i stabilniji čučanj. Primetio sam da mi ne fali snaga u nogama, nema razloga za to. Trenirao sam kako treba, sve je bilo super. Čak i za vreme odmora, onih putovanja sam trenirao, sa Mirnesom sam odradio brutalnih 20 sa 140, što je full, to je top. Znači, ta brojka na toj kilaži je vrhunska, bar u mom slučaju. Tako da, snage u nogama nije falilo, ali već na narednom treningu ostio sam se zaista mnogo nekako kmekav i zato sam odradio jedan ovakav trening. E sad, ovo ću da odredim još jedan put, ovakav trening, tako da će to biti ukupno, ja mislim, 4 nedelje kako radim taj neki režim. I onda ću da se vratim na standardni, čisto da ne bih preterao. Jer trapez kao i svaki drugi mišić ima neki svoj limit koji može da podnese, ali svakako neću da se, kao što to inače radim, ne znam ni ja sam zašto, neću da se povučem skroz iz tog nekog fokusa jakih treninga za trapeze, zbog toga što mnogo puta znam da fokus prenesem skroz na lat, na gustinu, na zadnje rame i onda zaista tu malo energije i želje za treningom ostane za trapeze, pa oni i ne uklope se u celo taj sklop, tako da bez dobrih trapeza zaista nema dobrog izgleda, bar verujem da se svi oko toga možemo složiti. Ovakav sam trening već preporučivao i ranije. Znači, za promenu, čisto za promenu, jer ako ste već mesecima u standardnom režimu gde radite klasična vučenja iz vertikalnog i horizontalnog položaja, odnosno imate zgibove, bent over row, t-bar row, vežbe u svom sistemu treninga za leđa, povremeno odraditi ovako nekakav trening, ne samo zbog jačeg intenziteta, nego i zbog samih drugačijih vežbi, izvođenja vežbi, tehnike, to može zaista da napravi zaista veliki šok sa vaš leđa, šok u pozitivnom smislu. Znači, to će biti nešto na što vaš mišić nije reagovao, nije navikao i on će da reaguje brutalno. Oporavak posle te reakcije je nov napredak. Ono na što trebate obratiti pažnju je zaista savršeno izvođenje ovih vežbi, zbog toga što su ove vežbe, da bi bile efikasne, trebaju se raditi heavy, baš onako sa većim kilažama. Iako ste dosta sigurni u tom rack pullu, znači vi ste u tom položaju najsnažniji, tu ste vi najsnažniji, šansa od povrede je minimalna, u smislu da ćete povrediti taj mišić koji trenirate. Ali recimo biceps je tu najslabija karika i vaše šake. Ne dao bog da izgubite balans ili vam jedna ruka popusti, vrlo je moguće da će baš biceps da ode, a verujte mi, ne pričam iz svog iskustva, ali sam video puno, nažalost, povreda bicepsa na netu. Od onoga se ne oporavljate više nikad. Znači, kada se jedan put ta tetiva ili mišić pokida, taj mišić više nikada ne bude istog oblika, ne bude iste masivnosti, totalno budete disproporcionalni i to ne želim nikome. Zato, bez preterivanja sa ovakvim režimom treninga. Znači, povremeno i u nekom kontinuitetu koji nije predug, prepoznati znake da je vreme da se stane.
Znači, zahvaljujući ovom treningu ojačat će vam i hvat, veće su težine, znači centralni nervni sistem počinje odavde. Znači, kada vi uhvatite šipku, stisnete, imate predstavu da li vam je teško ili vam je lako. Pomoć će vam i u tome, što znači da ćete biti sigurniji na ostalim compound vežbama, kao što je, na primjer, bench press. Sa čvrstim leđima i jakom i čvrstom šakom, bench je mnogo, mnogo lakši. Bez da dodate jedan, ne znam koju mernu jedinicu da nazovem, za snagu vaših grudi. Znači, bez stepena da ste ojačali na grudima, bit ćete snažni ako su vam čvrsta leđa i jak stisak. To je, verujte mi, probat ćete, uverit ćete sami. Kako na benchu, tako i na ostalim vežbama, tako da ovaj trening zaista ima puno benefita. Ako se pretrenira, svi ti mišići koje sam upravo naveo da će biti čvršći, će upravo biti kontra od toga. Biće izmrcvareni, slabi, mekani, jer se nisu oporavili kako treba, a odradili su posla više nego što je potrebno, više nego što mogu da podnesu. Tako da, recimo 3 nedelje vezano ovakvih treninga, jedan put nedeljno, bi bilo nešto što je sasvim super, pa se onda vratiti na 6, 8, 12 nedelja standardnih kombinacija režima treninga za leđa. Znači, zgibovi, bentovi, klasične vežbe u različitim kombinacijama. Onda se opet vratiti i tako imate te neki ciklični pristup tom treniranju i verujem da će biti sve, sve super. Do svega ovog ne bi došlo, do te potrebe da ja radim ovakve treninge, da se nisam posvađao sa mrtvim dizanjem pre, ne znam ja koliko već vremena. Dokle god sam imao kontinuitet sa dobrim treninzima sa mrtvim dizanjem, ja sam imao čvrste šake, stabilne i čvrste leđa i sve ostalo je bilo maltene kakvi. Odrađivano sa lakoćom. I bench i čučan, sve te glavne vežbe na kojima nam je bitno da budemo malo jači. Iz nekog čudnog razloga, kako je meni čučan ojačao, mobilnost postala bolja, fleksibilnost poboljšala, tako mi je mrtvo dizanje otišlo dole. I budući da mi uopšte nije prijalo da ga radim, zamenio sam ga rumunskim mrtvim dizanjem, stiff leg deadliftom i drugim nekim aksesori vežbama za bolji čučan. I bukvalno nemam više ni potrebe da ga radim toliko, ali imam želju da mu se vratim, ali da ne prolazim ponovo kroz te treninge kada mi ono uopšte ne prije. Tako da ću kroz ovaj rack pull sa postepenim spuštanjem stepena, verujem, vratiti na normalan neki performans u mrtvom dizanju i više neće biti tih problema da su mi oslabele šake, čvrstina iz trapeza nestala i tako to. Tako da to je nekom krišom isto neki cilj da mi se ponovo vrati taj neki osjećaj za mrtvo dizanje i želja da ga radim, pa ćemo vidjeti kroz nekih mjesec, dva kako se ova metoda bude pokazala. Vidjet ću da vidim kako će to da se vrati i da li ću posle uopšte imati potrebe da se vraćam na taj neki režim kao što sam radio do sad. Ali ok, kao što sam rekao vama, jednom u 7-8 nedelja odraditi jedan mezociklus treninga sa ovakvim treningom je nešto što je super. Puftić! Djeđi puftić! I to je bilo to, ekipo, ja se baš raspričah, neću da vas više zadržavam. Zato ako vam se ovaj klip dopao, kliknite like, želite vidjeti još, kliknite subscribe. Hvala vam puno na svim predlozima za nove teme iz prethodnog klipa. Uzeo sam većinu u obzir i krećem u realizovanje pošto ovaj video bude objavljen. Svi vi koji se zainteresuju za poprezumom znanju i iskustvu, informacije o online mentorstvu na kraju klipa i u deskripciji. Hvala vam puno što ste bili vremena za ovaj video i još jednom, ako već niste, prijavite se na kanal i uđite pak u teretane. Veliki pozdrav, vidimo se u sljedećem klipu. Ćao!